da ti čestitam prvo, odigrao si odlično, izgubili ste meč, moglo je da bude drugačije. Pa ne, definitivno da smo mi ovde došli s nekim ciljem da što kvalitetnije odigramo utakmicu, da se spremimo za nas neke bitnije utakmice koje nam tek sleduju, sledeći kol, na primjer, protiv Hana. Mislim da smo to odradili korektno, da smo odigrali, da smo dali sve od sebe, da smo imali šansi da pobedimo u određenim trenucima, ali mi smo morali da računamo da ipak mi igramo bez jednog bitnog igrača koji nam je otišao pre jedno nedelju dana u Mađarsko, to je Ivan Stefanović, i bez njega malo teže to sve ide, ali nadam se da ćemo uspeti kroz neki određeni ritam da se snađemo i da što bolje odigramo i da pobeđemo. U jednom trenutku sam te uhvatio da si krenuo ka našoj klupi. Da se sećaš što je? Jeste. Pa pravo da kažem, meni je ovde mnogo lepo kad dođem, ja se ovde osjećam kao kod kuće i jako prijatno, tako da mnogo volim da dođem ovde i volim ovaj grad i uvijek ću se rado vraćati njega. Kako su odigrali tvoji bivši klubski dugovi? Dobro, okej, ja njih mnogo volim, ja ne mogu da komentarišem, oni su mnogo dragi, tako da, eto. Sve čestitke. Hvala.